Десет бре фамилија, добродошли у еш јан клип зи. Данас, фамилија моја, настанимо далје са Алксинску фармом, а ти знаш шта ти чини ти. Опизди тај лайк, обавезно, рокни то црно дугме, subscribe, што предођемо до тих 150.000 и наравно не забори да рокнеш звонце како би знао кај да излази следећи клип или лайв. Такође можеш купити мој мрч који се налази у првом линку доле у дескрипцији овога видеа, на понуди имаш мајце, дуксеве и такође ускоро излази и нови мрч за летњу сезону. A ja neću puno da dužim, idemo mi na sam Klipenzi. I evo nas familija u novoj epizodi Balkanske farme, nastavimo tamo gdje smo stali u prošloj epizodi gdje smo srušili celu onu njivu, to jest ne njivu nego šumu, sredili smo je, znači očistili smo je, znači ono u fullu što se kaže. I kao što možete vidjeti sada je poraso i ova soja na svim našim njivama, tako da Đolo pripremi kombajn odmah da se bacimo na posao. Prvo ćemo ovu ovdje njivu da sredimo, znači da je izvršimo, da ja odmah uzmem ovaj plug sa zetorinjom i da krenem da orem tamo da napravimo znači njivu, to će nam biti prvi cilj, to jest ne njivu nego ono, mislim da, livadu, njivu, kako god hoćete to da okrenete. E sad, gdje nam je plug? Je li nam plug ovdje unutra ili? Mislim da je ovamo na polju. Na polju, a? Ništa. Idem ja odmah ljudi, plugenzi da uzmem, znači nema zezanja. Trebamo također i prikulicu, to ćemo da stavimo na ovog belarusinja. Samo prikulicu isto moramo da prepravimo da ima stranice. Ohohohohohoho. Gdje nam je plugica, znači odmah moramo da se bacimo na posao. Napravimo tu livadu lepu. Baš me zanima kako će to da izgleda. Biće onako baš malo čudno pošto je tamo bila cijela šuma. Ali da, evo ga, ovdje plugenzi. Idemo lagano. Pogledajte kako izgleda brutalno ovaj plug. Skreno, Đulekistan. Pa ćemo. Tamo stignem. Vidite, ovdje ćemo, znači ljudi, da oremo i to sve. Idem ja samo u Belarusa po prikolicu. Evo nam ga Belarusice, uključili smo ga, jel nam ovdje beše prikolica? Nije, nego je ovdje. Da istavimo ljudi stranice. Tako, samo da vidimo da li je to sve ok. Mislim da je. Evo je prikolica, ma mislim da će ova jedna da bude dovoljna, brate mili, za sve to što nam treba. Za svu ovu soju, a? Pa mislim da. A, ljudi. Ćemo ostavimo prikolicu za sada tu. E, super, krenuo si odlično. Ja ću samo znači da krenemo odavde, zapravo dozgo ću da krenem, pa ćemo onda da napravimo onako cijeli krug. Tamo moramo da uključimo znači da možemo da pravimo njive. I onda ćemo lagano da krenemo odavde. Morat ćemo znači da izoremo cijelu ovu njivu kako bismo napravili tu livadicu. Morat ćemo i malčice ovako napred da odemo. Ovako nešto da može da pokupi ovo jelo ovde. Moramo samo da budemo pažljivi da to bude pravo. Znate, ako nije pravo, da će da me nervira. A ovako, dobro, nije loše. E, sada možemo odavde da krenemo. Znači da ne udaramo u ovaj znak ovde. Evo, otprilike ovako nešto. Osjećamo ovako malo prostora. Naravno, ne može ovo perfektno da se uradi, ali uradit ćemo najbolje moguće. Ovo ovde možemo to posle i da rešimo, da popravimo, to je najmanji problem. Ali evo, Đolo je, da kažemo, skoro završio sa ovom njom, što je super. Odlično. Sad ćemo mi to malo da sredimo. E sad, par sitnica moramo da rešimo, a to je uglavnom ovo ovde. Znači ovo moramo da popunimo, da nam bude, jel te, pravo ugalno. Sad ovo će da bude malo teško, baš da se potrefi, ali ako odemo preko, lako se to očisti. Ali zapravo odradili smo ga profi, znači ne može bolje. Đolo, ti završio odlično. Da. Mislim da će ovdje biti baš lepa livada. Pa tamo lepa i velika. Vidite, ovdje je samo problem što ne vidim od ove glupe senke. Ne vidim znači gdje su mi uošte ove, da kažemo. Mislim da sam uspeo. Da ćemo imao. Jesam. Odlično. I ništa, samo ćemo još ovo ovdje da popunimo do tamo i to je praktički to. A ovako. E ništa, Đurenzi zove neka komšenica. Sada ti kažem, moram te napustiti. Kaka komšinica bio? Neka tu gore, iz gornje sela. Jeli? Ajde onda nemoj da razočaraš. Pa, kad sam ja razočarao? Nemoj sad da ti spominjem. Sad ne, nećemo se vređati. Pa nije to vređanje, nismo u Vranje. Da se vređamo i da se lažemo. Ništa, ajde cepaj, ajde. Ostavi tu mene sam da radim, evo ja već crkavam. Ajde gospodine, čujemo se. Ajde čujemo se gospodine. Ništa ljudi, Đole nas napustio. Ošao kao kod komšinice, razumeš? Ostavio me tu da sam radim, jer vidi da mora da se ore, da mora da se radi. I onda znaš, kao ovdje kod komšinice.
Ali dobro, sada se radi, ljudi. Moramo da odradimo sad ovaj posao sami. Ne verujem da ćemo uspjeti da odradimo vršidbu, ali dobro, šta da se radi. Pokupit ćemo, znači, sve ovo ćemo da izoremo, da sve to bude tip top, što se kaže. E sad vidite, problem je to što ovdje moramo da nastavimo sa rokanjem. Tako da ovdje moramo da napravimo allow create fields i onda da pravimo, da nastavljamo sa pravljenjem njive. Odlično. Kako bismo, jel te, mogli da sredimo i da napravimo tu livadu. Mislim da će ovo stvarno lepo na kraju da ispadne i da će nam dosta trave davati, naravno, za naše živuljke. Sad ovdje isto mali problem. Trebamo veliku granicu da napravimo da ne bismo pravili, da kažemo, dodatno linije i tako te gluposti. Ali sva sreća, brati, imamo ovaj veliki plug, pa to ide onako, da kažemo, laganjeze, rutinski, što se kaže. Vidite kako to lepo. Ma iju, prelepo stvarno zaraditi s ovim plugom i s ovim traktorom. Znači, prava milina, brat. Zamislite da ovo zaradite, znači, sa tipa trobraznim. Mislim da bi čak sa trobraznim bilo malo lakše da se iscrta, znači, gdje bi njiva bila. Ali mnogo bi teže bilo, brate, ovo dopunjavanje, brat. Dobro, nije bilo nešto mnogo teško ni s ovim, da kažemo, da se iscrta. Nije bilo toliko teško, realno. Idemo sada ovdje da ga cepimo. E, viš kako, onako, neće lepo, brate, da se spusti, nego 3 sata se spušta i onda mi pravi problem, razumeš? A nemoj da mi praviš problem, mačko. Evo ga, to je to. Koja milina, druže. Pogledaj ti koliko će to njiva da bude. To jest, livadica. Taman. Znači, tu će da budu obori i to sve. Ode lagana travuljađa, druže. Znači, bit će nam odlična kombinacija. Pišite mi dole u komentarima što vi mislite o ovome. Da li vam se sviđa kako ovo sada izgleda i ovaj plan što smo napravili. Mislim da će super, super ispadne zaista. Vidite koliko sporo spušta, brate. To me jedino nervira kod ovog pluga. Inače, grlo mi je još nije u potpunosti, da kažemo, sređeno. Tako da malo me onako boli dok pričam. Sada, ljudi, posle ovoga ide kultiviranje i onda ide setva same trave. Tako da, baš me zanima kako će to na kraju da ispadne. Će bude onako lepo cakano. Če da vidimo, braći, če da vidimo. Sa travom nema tu puno zezanja, znači jednom vi to samo ono posejete i posle ne morate ništa raditi. Eventualno možete bacati fertilizer. Kada pokusite i to sve kao bolje, više dobijete trave. Ali ono, ne morate to da radite, jel? Idemo mi sada da završimo s ovim oranjem, da vam to ubrzamo malo. Evo, familijo, završili smo, znači, s oranjem konačno, brate, posle 100 godina. A mogu misliti kako bi mi bilo, brate, s ovima dve brazde, znači, ubio bi se. Uglavnom, idemo da ostavimo, znači, plugenzi, s njime smo završili. I onda uzimamo našeg brata tanjiraču. I onda cepamo sa tanjiračom, drljačom, kultivatorom, kako god hoćete da ga nazovete, brate. Totalno je nebitno, radi isti posao. Znači, ono što radimo jeste obrađivanje zemlje, da možemo da posadimo travu. Pošto je sada sve ovo izorano, znači trebamo samo da mu capnemo lepo ovako da ima zemljište. I onda lagano sa sejačicom samo pređemo, posadimo travu, sačekamo da malo izraste i onda jel to moramo da kupimo opremu za obrađivanje trave. Znači kosilice, one sunca i one ostale džiđabiđe. Grablje one, kako bismo, jel te, mogli da pokupimo lepo tu travu i to sve. A vidite kako to za sada izgleda. Iz nekog razloga, ne znam da li je to neki bug ili nešto, vidite da se u daljini, vidjet ćete sada kada dođem do ovdje, vamo će da se stvori kao neko drvo, a zapravo to drvo nije tu. Sada ne znam da li je to neki bug u mapi ili šta, vidio sam malo pre da mi se to desilo tu. E, vidite, vidite ovo vamo drvo. Evo, sad nestalo i sad će se pojavi. Ne znam, to je kao neki bug, brate. Da li igra i dalje misli da je to šuma ili mapa, nemam pojma. Ali da, očito je bug. Tako da ono, dosta zanimljivo. Ali baš nas briga, mi samo cepamo vamo lagano. Mislim, dosta će brže da ide sa ovom drljačom, kako ste mi vi rekli, da ovo drljača zapravo. Iako radi, znači, dubinsko, da kažemo, obrađivanje zemlje. Ali da, vidite kako to izgleda. Dosta, da kažemo, brže, znači, od oranja.
pređemo nekih 6-7 puta možda i to je gotova priča. Sa setom maltene isto, pošto sa setom ide malo to brže, ali malo nam je, da kažem, uža cijačica, nije nešto mnogo, ali malo je, da kažem, uža, ali da. Mislim, relativno džolo mi ne treba za ovakav neki posao, ovo mogu sam da rešim, naravno neću moći da stignem da se ovo izvršim na svim ovim njivama, ali dobro. To ćemo ostaviti za neki drugi klipenzi, vidite, ovo malo nije mogo da kupi, tako da to ćemo pokupiti kasnije malo. Kada budemo završili sa ovom njivom, onda ćemo sve to što nije uspio da pokupi. Ali dosta mu ovdje ostaje, ne znam iz kog razloga. Evo sada ovdje lepo ide, ne znam iz kog razloga to radi, ali će da saznamo. Da sam uključio da i ovaj kultivator može da pravi kao njive, tako da sad ćemo da vidimo, možda to fiksa problem. Da, definitivno se ne pojavljuje to više. A ništa, proći ćemo ovako sa kultivatorom. Pa ćemo da vidimo da li će to da reši šta. Moramo samo da pazimo ovdje, da idemo ovako po granici, da ne napravimo dodatno, to ne želimo. Dobro, pa pogledajte kako to sad izgleda, lepo cakano. Da, ovako nešto. Ovo malo što smo prešli, to ćemo da rešimo, to opušteno familijo, vrlo lako se to reši. E sad moram da provjerim zašto ovdje, iz kog razloga ovdje nije htjelo da... Da, verovatno iz tog razloga što kao nije ga prepoznalo kao njivu. Ne znam baš iz kog razloga nije, ali dobro, ovo svakako radimo samo jednom, tako da ono, ni nije nam toliko da kažemo bitno, pošto jednom kada posadite travu ona raste, jel te uvek, i mnogo više trave dobijete od te što posadite, posadite nego od ove što naraste prirodno, jel? Evo gac, i ostalo nam je još ovo ovde, vidite kako ono pola je ostavilo, pola nije. Tako da ono baš bez veze, ali dobro, kao što vidite uspjeli smo da to sredimo, sada to izgleda profi, sad moramo ne krajeve da rešim i ovo ovdje isto. Ok ljudi, rešili smo to, otići ćemo sada znači posejačicu, pogledajte koliko smo mi poslova doradili s ovim zetorom, čovječe, još ima goriva koliko hoćeš. Nema brate, ne mogu da vam opišem koliko obožavam ovog zetora, znači mislim da mi je ovo jedan od omiljenih traktora što smo kupili, znači od svih sezona, bukvalno, radi odlično. Idemo sad zakačimo ovu sejačicu, ajmo odmah tu da stavimo znači travicu, tako, biće nam malčice zeznuto da izađemo, pa šta će biti malčice zeznuto, znači sa zetorom je sve lagano. Lagano i prođemo, sada, znači idemo sa setvom, krenut ćemo odavde pa ćemo isto, znači kao što smo išli sa kultivatorom, lagano spuštamo, palimo i cepamo brate. Znači travica lagano ide, morat ćemo sklonimo samo ovo drvo ovdje, malo me nervira, evo ga, sklonili smo, neće više da nas nervira, to je to brapo, profi pričica, kao što sam rekao malo brže se seje, ali jel te i malo nam je da kažemo... Uže sejačica od onog kultivatora, tako da ono to je sve da kažemo donekle izbalansirano. E sad ovdje je jedino problem od ove senke drveta, baš se slabo vidi da kažemo kuda trebamo da sejemo. Ali evo otprilike vidim gdje sam s ovim, pa ono možeš otprilike da vidiš. Ali da, kao što vidite, lepo to ide sa setvom, vrlo polako je oslobođeno. E sad ono što moram da provjerim pre nego što krenemo uopšte s ovim ovdje delom, da ja odmah probam taj deo, znači da sejem, da vidim da li će da pravi problem, ali čini mi se da je sve okej, da, nema nikakvih problema, eventualno ćemo imati malo problema tamo gdje je ona kao uzbrdica, to uvek zna da pravi problem, ali šta da mu radim brat, šta da mu radim, ne može sve da bude perfektno, ali da, kao što vidite, lepo to sve završi, sačekat ćemo malo i da travica naraste, pa ćemo vidimo kako će to da izgleda na kraju. Kada livada bude na mjestu gdje je bila šuma, baš onako trip veliki. Sve može da se napravi ljudi sa trudom i radom, a? Ali naravno, šumu više nemamo. Ali planiramo da kupimo ljudi neku drugu šumu, kada budemo malo još skupili para. Ne isplati nam se baš još sad. A kada budemo skupili još malo para, kupimo lagano šumicin i onda ćemo tu šumu obnavljati. Znači ono što isečemo, kupit ćemo sadilicu, znači za drvo ili ćemo ručno da sadimo i onda znači sve što brate potrošimo, sve ćemo i da posadimo i tako ćemo da obnavljamo prirodu. I to će onda da bude very very nice i very very good. Inače ova sečica automatski baca i prvi deo gnojiva, naravno mora još jednom da se baci
kasnije. Nećemo imati nikako korova iz razloga što smo morali. E sad ne znam da li korov, a vjerojatno će i ovdje da nam raste kada budemo, a zapravo neće. Neće nam rasti zato što morali sve i nećemo nikada ono da kultiviramo opet kada nema poente. Tako da u principu ovdje ne bi ni trebalo nikada da sa špartačem prolazimo, u principu. A sad ja ne znam kako to u praksi funkcioniše sa travom, vidjet ćemo. Mislim, u real life-u bi morali, ali ovdje ne znam, u igrici, ne znam kako je to napravljeno sa travicom. Znači, ostalo nam je još, pa da kažemo, eventualno, još dva puta posle ovoga. Čini mi se da nećemo moći baš sa jednim potezom, da ćemo onako malčice faliti. Mnogo, mnogo ljudi volim ovu svešicu, baš mi je topčina. Top, top, topčina, ja sam prava momčina, nek, nek, nek se zna da te volim ja. Kako peva me, tačno na Zvezde Granda da me voliti. Pa možda ćemo čak i uspjeti iz jednog puta, ne ze, very, very nice. Pogledajte kako si Zetor isprljao, sine moj. Tome, dobro si isprljao. Ali to znači, brate, da se radi. Razumeš? Stalno traktor čisti, ne valja, ne valja, ne valja. Gledajte kako izgleda, druže. Bombonica, znači, bombonica. Mnogo mi se džasvi, brate, mnogo. Iskreno, stvarno je bomba. Idemo sada da ostavimo ovu sjajačicu. Mislim da nas je dobro služila. Moramo samo polako da ne udarimo nešto, ne do bog. Evo ovako tu. A nema, brate, koji sam ja doca. Moramo samo ovdje polako, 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 motaj, motaj, to je to. Mogli bismo malo da operemo ovog Zetora, a? Njega nešto liči. Malo, brate, da ga sredimo. Baš se dosta isprljio. Tako, tako, lepo da ga očistimo, znači, točkove i sve. Da bude ko nov, to je to. Gle ga sada, brate. Ko da je iz fabrike izašao. To volim da vidim, Batonga. Sija se, brate, ko Las Vegas. Idemo da ga ostavimo. On je uradio danas ne majstralan posao, nego... Pa, ne postoji reč za to, nije još izmišljeno, razumeš? I evo ga, ljudi, novi dan je tu. I kao što možete vidite, travica je lagano, onako da kažemo, narasla. Pogledajte kako izgleda. Znači, bomba, brate. Imamo livadu, e. Ajmo, jedan like za ovo. Znači, sljedeći dan, već sad može da se kosi, ali nećemo ono još da kosimo, da to još naraste. Stvarno izgleda predobro, mnogo mi sviđa. Livadica je tu, ljudi, nema više šume. Stvarno smo odradili perfektan posao, evo malo jaja imamo sada. Trebamo da pokupimo samo ovu soju. I tu će isto biti parica, vjerojatno ćemo doći na 100.000, možda čak i u sljedećem klipu, tako da to će bude very, very nice. Uglavnom, nadam se da ste mi uživali. Ako jeste, ostavite like, ostavite subscribe. A mi se, familijo moja, vidimo u sljedećem klipu ili live-u. Imate jedan veliki pozdrav!